Odnosno, ne, a sad ćemo ovako, ja sam u kadru, a ću da otvaram usta, ti ćeš da najavljaš. 8 sati i 45 ne, minuta. Ne, ono je moglo da prođe kao odličan faza. Da. Ali put. Evo, pravo vreme i da ugostimo prave sportiste, ali tako? Tako je, tako je. I u goste su nam došli i želimo im dobro jutro. Ilija Nedeljković, ja okrenut ćemo tebe. Dobro jutro, Ilija. Dobro jutro. Marijan Marković, trener u karate klubu Pukovac, je li tako? I Miljan Osmanović, sekretar kluba. Dobro jutro. Evo, ako vi ste bili na nekom putovanju, na nekom takmičenju i osvojili neke medalje, pa sada da vidimo o čemu se tu radi. Inače, zaista bio jedan veliki skup karate majstora u Beogradu, tako? Da. Jeste, jeste. Pa evo, sekretar bi možda mogao, jel? Mogao bi, naravno. Eto, mi smo dobili poziv za svetsko prvenstvo u Fudokan karateu, koje se sinoć završilo. Želim da se zahvalim Milošu Seniću, koji je predsednik Fudokan Federacije Karate Srbije i takođe potpredsednik Svetske Fudokan Karate Federacije. Naš Ilija je opravdao taj poziv i vratio se sa bronzanom medaljom, treće mesto na tom svetskom takmičenju. Da, što je ipak na svetskom takmičenju uspeh. Tako nije. Da, evo da čujemo trenera, kakva je bila konkurencija, Ana je malo pre pitala i čuli smo jednu cifru da je zako ozbiljna bila cifra u konkurenciji. Konkurencija je bila oštra i mnogo velika. Samo u njegovoj kategoriji su bili preko 80 dece i recimo to je... Među 80-ero... Da, evo u stvari ova fotografija najbolje pokazuje. Da, ovo je da se mogu da vide. Među 80-ero dece Ilija je izborio bronzanu medalju, ali ono što je interesantno, nakon samo koliko? 7 meseci treniranja. 7 meseci vežbanja. Da, inače Ilija je krenuo negde sredinom marta ove godine da vežba i već tada je pokazao... Da je rođeni talent. Da, da je rođeni talent i uz vežbu je stvarno došao do toga. Da, teo sam samo da, evo, Ilija, je li ovo možda tebe gledamo sada? Da, ovo je Ilija. Ti si ovaj desni, no? Da, ovo sa zelenim postupom. Samo jednu, eto, anegdotu da kažem, morali smo malo da se služimo i prevarama. Aha. Ilija ovde vežba sa zelenim pojasom. Inače, Ilija je u sredu položio za oranž pojas, to je pojas niže. Ali kako vežba zbog sudija smo stavili zelen da ne ispadne da mi lažemo u zvanju ili šta ja znam. I onda smo morali da stavimo taj neki malo veći pojas. Dobro, Ilija, evo da čujemo kakvi su tvoje utisci. Za nas koji se u karate baš mnogo i ne razumemo, evo ti da nam objasni šta se ovo sad, šta smo ovo imali priliku da vidimo? Pa ja sam radio kate. Pobeđivao sam nekoliko puta i jedan me je pobedio, pa sam opet se takmičio svojom bronzanom medaljom. A ko je taj jedan što te pobedio? Rumun. Rumun? Rus. Rus. Inače da kažem da taj dečko iz Rusije je 4 puta prvak sveta do sada bio i 3 puta prvak Evrope. A i pobedio Iliju sa 3-2. Znači to je bilo testo. Testan rezultat. Ilija, zašto karate? Šta je tebe ovako predelilo da... Obično dečaci vole više fudbal, pa sad kao ja verujem da i ti igraš fudbal ovako sa drugarima. Ali što si ti se odlučio za karate? Pa, hteo sam da naučim kad me neko dirne, da se odbranim. Ko sme sada da te dirne? Mudro, slušaj, sad kad si treći na svetu, ne da neće da te diraju, nego verovatno će sad drugari da traže da ti njima budeš trener malo. A kaži mi, ti si razred koji? Drugi, je li tako? Treći razred. Jel ima još nekog iz tvojeg razreda i tvoje škole da trenira sa tobom isto karate? Ima Nemanja Osmanović. I on trenira? Da. Dobro, i on je bio na takmičenju, je li tako? Nije, ovo je samo on. Nije bio na takmičenju, čast je bila ukazana samo Nemanji ili Nedeljkoviću. Ali dobro, ipak da je jedan klub, ajde da tako kažemo, iz malog mesta, jedan mali klub iz malog mesta da napravi takav rezultat, ipak je to za pohvalu, je li tako? Jeste, jeste. Kako uspevate, mislim? Da, sve to. Samo uz, naravno, izuzetno dobre treninge našeg majstora karatea, koji ume da to prenese deci. Eto, i ovog puta je dokazao, inače je ovo
sedmi takmičar na svetskim. Da, sedmi reprezentativac koji je karate klub Pukovac, da, do sada. Reprezentativac Srbije, tako? Da, da, da. Ali evo samo još da razjasnimo, u nekoliko disciplina karate, nažalost, još uvek nije olimpijski sport, tako? Ali da će Bog da već 2020. godine uđe u olimpijski sport. Su neke pregovori već u tako i sad je pitanje da li hoće ili... Ali najbliži je sada nego do sada što je bilo. I mislim da bi bilo redno da i se taj sport nađe među olimpijskim i da onda imamo mi našeg olimpijskog reprezentativca ovde. Pa da dođe sa olimpijade sa nekom medaljom. Da, ovo je, je li ovo prva medalja, je li tako? Prva medalja čim se sedam izvijek. Prva sa svetskog. Prva sa svetskog. A bilo je nekih drugih medalja, je li? Da, bilo je. Gde si, šta si sve osvojio do sada? Pa osvojio sam 17 zlatnih medalja. Dve srebrne i tri bronzane. Za samo 7 meseci koliko trenira. I ova medalja. I ova medalja. I ta medalja. I imaš i diplomu jednu. Ajde, digni malo diplomu da je pokažemo. Znači, mi smo poneli sve ostale medalje i diplome. Aha. Evo, to je ta diploma koju si ti dobio. Čekaj, pa kako uspeš da skupiš 17, koliko reče, 17 zlatnih? Da. I na kojim to takmičenjima? To su bila ta neka naša državna takmičenja, je li tako? Počevo od naših regionalnih pa do velikih internacionalnih takmičenja. Dobro, inače, Karate klub Pukovac ima članove u svim kategorijama, je li tako? Od pionira? Trenutno nemamo. Nemate. Jer, eto, mala smo sredina i čim dođu deca do srednje škole, odmah idu negde sa strane. Inače, da smo u univerzitetskom mjestu ili šta ja znam, imali bi i seniore, imali bi i sve sa trenutom. Da otvorite jednu ispostavu ovde u Nišu, da imate ispostavu ovde. Može sve. Tako je bilo loše, je li tako? Da. Dobro, ali možemo da kažemo da ste rasadnik zaista dobrih talenta. Da, pa upravo to sam hteo da kažem. Do sada Karate klub Pukovac ima 7 reprezentativaca. Od toga imamo dvoje koje su svetski prvaci. Jedan, doduše, klubski, ali i to se računa, jedan reprezentativac. Dvoje, troje koje su evropski prvaci, balkanske prvake, državne prvake, više ne možemo ni da izbrojimo koliko ih imamo. Dobro, to je samo pokazatelj da, bez obzira što je to malo mesto, mali klub, evo nam ga Ilija ogrnut državnom zastavom, opet malo mesto, mali klub, talenat, rad, upornost i tekako isplati. Ilija, šta je tebi bilo najlepše na ovom takmičenju? Je li bilo malo treme, si se malo plašio, je li te nešto? Pa nisam se plašio. Ili sigurno se? Pa tad sam malo, sam bio umoran kad sam sve to uradio. Pa dobro, pa naravno. A kakav je osjećaj ovako kad nosiš medalju oko vrata i ogrnut si zastavom i važan si i svi u tebe gledaju? Pa odličan. Pa odličan, pa verujem. Dobro, pretpostavljam planovi neki, nastavlja se dalje sa radom i tako. Da, nastavljamo, eto. Ovo je sad još jedna motivacija više da još i obaveza na kraju krajeva, tako je. Evo, ako Bog da zdravlja i sreće, već u aprilu meseca nas očekuje još jedno svetsko prvenstvo u Nürnbergu, u Nemačkoj. Pa ako budemo klepali... Ma tu je zdravlja i sreća i malo para bi trebalo. Zato je tu sekretar. Naravno, naravno. Da, novac za putovanja, jer ipak bez pomoći sponzora, tako ne možete da... Ja bih hteo da se zahvalim opštini Doljevac koja nam je svako pomogla u finansiranju putnih troškova. Tako da očekujem da će saradnja da se poboljša sa njima, a za sad imamo naravno, opravdali smo to na njihovo poverenje. Eto, ja pozdravljam predsednika opštine Gorana Ljubića Međarca. Pozdravljamo Gorana i da spremi novac. I da spremi pare za april mesec za takmičenje. Za svetsko prvenstvo. Da mi nastavimo dalje sa takmičenjima i sa ovako lepim rezultatima. I sa lepim rezultatima. Tako je, baš lepo. Hvala što ste došli. Hvala vam. Mi vam želimo naravno uspeha gde god da se pojavite. Kad se vratite u aprilu sa još kojom medaljom, doći ćete ovdje kod nas. Naravno. Obećavamo da ćemo doći. Da, da. Dobro, puno ti želimo sreći i uspeha dalje. Kakav si đak, samo nam reci? Odličan. Pa naravno, zar si sumnjao? Imaš devojku? Pa, nemam. Ali sad će ih imati. Ali sad ćeš ih imati. Sad ćeš da ih imaš, ohoho. Odličan đak, odličan sportista, samo tako nastavi. Jako mi je drago što si bio naš gost i očekujemo te već nakon nekog sledećeg takmičenja sa još nekom medaljom. Svaka čast. Da pozdravimo, ali ćemo pozdravimo mamu i tatu. Da. Da, puno pozdravljamo. I moje drugovi iz škole
i moju učiteljicu Branku Kocić. Eto. Branku Kocić. Kako za malo da zaboravimo i mamu i tatu i drugove i učiteljicu Branku. Da. Pozdrav za sve njih. A mi ostajemo u sportskim vodama. Tako je, mi sa karate terena idemo na košarkaške terene. Da, i to grad Niš je uz pomoć, kako kažu, društveno odgovorne kompanije ove godine renovirao košarkaške terene na 11 lokacija ili školskih dvorišta, ali sa ovim projektom će se nastaviti i dalje. Dakle, ovo nije kraj, izjavio gradonačelnik Niša Zoran Perišić prilikom obilaska terena u osnovnoj školi Mika Antića.